Jedno iznenađenje koje će sigurno obeležiti 2018. godinu u regionu je novi CD, novi album grupe Kolonija. Boris i Ivana su došli ovde u Vodice da nas zabave i predstave. Šta sve, Borise? Svašta. Svašta, evo, da je ljepše vrijeme, čak bi ronili i bacili se na glavo i kupali, svašta je nešto. Nije problem, ali ono što je najbitnije jeste da imamo, znači, CD novi. To je nova Kolonija i stara Kolonija upakirana u 13. album, prvi za Ivanu, 13. za mene. Jedno čudo koje se dogodilo u godinu dana. U godinu dana, stvarno, evo, 15 pjesama koje smo napravili, ono, da budu tip-top. Ivana koja je došla bačena u vatru i napravila čudo isto od svega. Evo, vidite, ljudi stvarno reagiraju i vidit ćemo večeras na koncertu kako će to biti kada ona izađe na stage. Ivana, ti si nova u celoj ovoj priči, a grupa Kolonije je poznata po nenormalnoj energiji kojom zrači i po pesmama koje su stalno kao da su nove, kao da su sve juče napisane. Koliko ti je bilo teško ili lako da se uklopiš? Pa znate šta, ja nisam baš iskreno imala puno vremena razmišljati kako mi je i kako se ja osjećam. Bilo je toliko posla i toliko smo emisija i nastupa odradili da jednostavno samo sam ono išla dan za dan, ok, danas su mi zadaci to, samo sam odrađivala sve naravno sa srcem i s ljubavlju i evo. Nisi nikad rekla jao šta mi je ovo trebalo? Nisam, ali stvarno nisam. I pošto nas je malo kiše remetilo, ja moram da te pitam, imaš vjerovatno neke elegantne cipele za večeras, neke kaljačice? Nemam, nisam pripremila, nažalost, i sad baš gledam je li ima tudi kupit, ali nema, lito je već počelo, samo su sandale. Ne znam šta ću. Pa ništa, onda se vidimo u Beogradu i možemo li vas povesti na neku kaficu tamo? Na kaficu? Ne, mi idemo na Leskovački voz, pa idemo na ove, svašta nešto. Mi kad dođemo u Beograd, prijatelj... Posle kafe. Posle kafe. Prvo rakija. Ja kavu ne pijem, ali za rakiju uvijek sam. Evo. A posle rakije? A onda ćemo vidjeti šta će se poslije desiti. Zadnji put nam se Čeda ode u jedan fini restoran, boga mi smo se najeli ko ono, ko veliki, stvarno gostoprimstvo. A sad ćemo vas oditi u neki drugi, ima ih sad još. Ima. Ništa, ja ti želim da izdržiš sa momcima što više i da sve ono što ćeš ti raditi u Koloniji bude jednako uvek sveže i novo kao što je bilo i do sada. Pa evo, ja se isto nadam, hvala puno na lipim željama i veliki pozdrav, evo svima. Hvala.